da jednostavno nema tih reči, ali onda sam sviđa da sam uspio da ga nagovorim, da spremim predstavu za 10-15 dana i da izađemo na premijeru da nema pojma što ću. Zamislite koliko bi ga silno razočarao da sam došao s vama. I u skladu sa tim i sa nekim našim dobrodopštinama, budalaštinama koje smo radili, igrajući zajedno, želeo sam samo da vam kažem nešto. Mnogo sam ga voleo, njegov talent i njegov čoveka, izmislio sam predstavu samo da igram. Teo sam i upikirao sam ga, to je taj, ja moram s njim. Znamo se dugo, ali nikad nismo igrali. I onda sam prevrnuo sve živo samo da niko vrati. Mi smo to uradili. I koliko je bio srećan, meni, što može tim nekim malim ljudima, poti nekim malim mestima, da donese malo radost. Počeo je strašno da ceni to, upravo to što smo mi u tom trenutku radili. Ta mala mesta i te male ljudi. Ja dobijam toliko mnogo, stotina i hiljada poruka tih malih ljudi koji ima Marinković na nas. Želim da vam kažem da, eto, prosto shvatite da on ne nedostaje samo nam ovdje, najbolji. Nego i nekim hiljadama drugih ljudi koje mi ne poznajemo. Da i u tome njegove reči. Moj osjećaj je kao da ga je neko iščupao iz života sa sve korenje i ja odjednom vidim da ga nema, gledam u tu ruku da je ostala, ali želim da poručim da ja neću gledati više u ruku, da će on za mene da živi. Da živi. Njemu želim da poručim da će jedno. Ukrao sam mu mnogo toga. Zajedno smo radili i stalno sam nazvao telefon da mu kažem da sam ukrao još